kada sneg okuje Peštarsku visoravan. Održavanje prohodnim lokalnih puteva prioritet je iznad svih ostalih za stanovnike razuđenih sela. Koliko je teško održavati više od 1000 km uglavnom nekategorisanih puteva, najbolje znaju tamošnji gorštaci, ali i radnici komunalnog preduzeća. Ipak bez obzira na veličinu izazova, to je posao koji jednostavno mora da se uradi. Ne samo zbog toga da bi mogao da prođe poštar ili sanitet, nego zato što ogroman broj tamošnjih stanovnika svakog dana iščekuje cisternu kako bi predali mleko sa svojih farmi, jedini proizvod na kome održavaju egzistenciju svojih porodica. Kako to nije uvek moguće, život ovih stočara bude i teži no što je inače. Pa onda povučemo s traktorom do njega dok on dođe, on krene od ozdo i mi se sretimo tu, pretočimo i to je to. Imanje Gemaljevića jednako kao i zamrznuti Pešter. Ambijent kao davno zaustavljen u vremenu. Tipični objekti, tipična proizvodnja, tipičan život i tipični srdačni goštaci. Za putnika namernika melem za dušu. Za njih tradicija u kojoj su se duboko utemeljili. Nikad se ničim drugim nismo bavili u porodici našoj. Niti bio nekad neko zaposlen negde da nešto uradio, uvek ovde se radio, na ovom imanju. Bilo nekad malo, sad malo se povećalo i to je to. Imamo trenutno 22 krave i ono muzne ima 7-8 junica. Na prostoru u kome zima traje gotovo pola godine, u onoj drugoj polovini neophodno je obaviti najvažnije poslove. A oni se najkraće daju opisati kao obezbeđivanje hrane za stoku za narednu zimu, zimu koja je uvek pred vratima. Osnovno je da obezbedimo hranu za krave. To nam je glavno. I kad to obezbedimo, onda smo 100% sigurni da ćemo da, jer kod nas krave se ne mogu izaći na ispašu pre 15. maja. Znači mora se 6 mjeseci obezbediti da one se prehrane 6 mjeseci. Ono što mleku sa visoravni daje poseban kvalitet jeste baš ta paša. Kako bi ovde rekli, pešterska stoka ne pase travu, nego lekovito bilje. A nje je ovde u izobilju. Možda i više nego što bi današnji stočari želeli. Ma ima ovde kako god hoćete. Odavde je otišlo naroda masa, pa to je za nikakav novac uzimamo te ušure, zakup, ta zemljišta. Pa pola domaćinstva ovde više nema kojih imalo pre naprijed 20 godina. S obzirom na to da su živote posvetili proizvodnji mleka, Gemaljevići od uvek nastoje, koliko je to u njihove moći, da naprave neki proizvodni iskorak. Na kraju krajeva, Radulov otac je dobro znan svim ostalim farmerima. Negde od 85. godine smo se menjavali svaku kravu, znači. Planski radili zato što je tata radio. On je prvi donio tu botu, tu kontejner za osemenjavanje, bio na kursu u Velikoj Plani 15 dana. Naučili ga ti tamo ljudi da radi to i onda radi ovde za dosta sela u okolini našeg sela. Svesni da je dobra genetika na farmi najkraća prečica do boljih rezultata, Gemaljevići su do sada tome posvećivali i najviše pažnje. Volili bi oni da izgrade i uslovnije štale, ali to, kako kažu, još nije stiglo na red. Ipak, ono najvažnije, oprema koja obezbeđuje da vrhunsko mleko do mlekara stigne u vrhunskom stanju, stigla je na ovu farmu. Kupio sam otužicu, ovo polovne što uvoze ovde, kod nas ih ima da se kupi, a zbog toga što imamo malo više mleka i onda to treba čuvati, jer kiselost mleka, sad mlekara naša neće da uzima, mislim, negde preko 7, 2 ili 6, 8, tako nešto. Ne uzimaju kad je kiselost preko toga. Da ne bi prosipao to što napravi, mora sam staviti otužicu. Ono mleko što je uveče mora da istera do sutru jutru. Da se ohladi na nekih 3 stepene i da se tako dadne mlekare. A ovi što imaju manje, snalaze se malo kod komšije. Malo neku zaleđenu flašu i to je to. Svest da je poljoprivreda najveći potencijal Peštera, sjeničke vlasti motivisala je da podrže osavremenjavanje agrara, stočarstva pre svega. U poslednje vreme učinjeni su brojni koraci u tom pravcu. Pre svega, proizvođačima je podeljeno 250 kvalitetnih uvoznih steonih junica, a formiran i razvojni centar sa laboratorijom koja je opremljena po svim evropskim standardima. Imamo dole u centru za razvoj kod ESKA ima laboratoriju koju može da se proveri tačno da znaš šta je, koliko je kvaliteta mleka, u svaki kraj posebno, na primjer. Da sad znam koju, jednostavno u reprodukciji kraje, pošto žensko telad u principu ne prodajemo, da znamo od koje krave da dobijemo, gde je bolji kvalitet, da od nje ostavimo žensko tele da ostane kod nas. Istovremeno, znajući koliko su pešterski stočari ponosni na svoje stada, opštinsko rukovodstvo je organizacijom stočnog sajma pokušalo da podstakne takmičarski duh među njima,
ali i da ih naoruža novim znanjima. Baš zahvaljujući poslednjoj smotri, domaćinstvo Gemaljević podiglo je svoj ugled među kolegama. Krava koja je bila šampion sajma, one dobili smo od opštine, od deska ovih, te one nemice. Ona može da bude taj prosek koji je, ne prosek, nego to što je više od 25 litara. Stočari sa Visoravni koji su gajenje stoke temeljili isključivo na potencijalu pašnjaka, zahvaljujući angažmanu opštinskog rukovodstva. Prošle godine su učinili prve korake ka uzgajanju energetski kvalitetnije stočne hrane. U 18. godini prvi put smo radili za analizu zemljišta. Radili smo u Kruševcu. Dobili smo te rezultate, dobili smo te preporuke, pa ćemo u ovoj godini da probamo da imamo će da bude bolje nego što je bilo do sada. Dobili smo neka semena od njih da probamo da ih posejemo prema tom kvalitetu zemlje. To je to. Na talas ovih promjena, Gemaljević iz Vape kraj Sjenice planiraju značajno proširenje proizvodnje. Za razmišljenje o tome sada imaju mnogo vremena, jer duga je još zima pred njima. Thank you.